Mina Vrbaški je danas na društvenoj mreži Instagram sa svojim pratiocima podijelila najprije informaciju da su ona i njen dečko Mensur Ajderpašić raskinuli, pa potom pomirili, a sada se i on obratio svojim pratiocima i potvrdio raskin. Pozdrav svim ljudima, čisto da vas obavestim da je sve pod kontrolom i da je sve u redu. Mina i ja smo se razišli, za sad nismo u vezi. Tako da ono, okej, svi smo živi, zdravi, lagano i to je to. Ljubi brat, poručuje Mensur Ajderpašić. Da li će njih dvoje svoje ljubavi dati još jednu šansu ili je ovo definitivni raskid, svakako ostaje nam da vidimo jer kod njih je sve nepredvidivo.